Opština Mionica smeštena je u Kolubarskom okrugu. Regionalni centar Valjevo poznata je po tome da ima zdravu vodu, dobre čestite ljude i nalazi se u samom podnožju Divčibara, prelepo mesto u Srbiji. U ovom gradu dogodio se jedan zločin koji je ceo Kolubarski okrug ostavio u šoku i neverici. Rodbina, prijatelji, komšije, gotovo svi žitelji Mionice šokirani su porodičnom tragedijom u kojoj je 32-godišnji Aleksandar Aca Pavlović zadavio suprugu Mariju, a potom se obesio. Nesreća nezabeležena u ovom delu Srbije dogodila se prema prvim nalazima istrage posle žučne svađe koje su, kažu poznanici Pavlovića, bile sve češće jer njihov brak odavno nije funkcionisao. Zločinu je kumovao ljubavni trougao s obzirom na to da je Aleksandar navodno bio u vezi sa Mioničankom AB. Ko je bila Marija Pavlović? Marija Pavlović rođena je 1984. godine. Ona je u svom gradu završila osnovnu i srednju školu. A kada se njena majka razvela od njenog oca, ona je zajedno sa svojom sestrom Jelenom prešla da živi kod očuha. Bila je plavuša, volela je da se pristojno i lepo obuče. Nije bila napadna u smislu ja sam glavna i tome slično, ali je izgledala onako sasvim solidno. Žena kakva se poželeti može za brak i život. Marija Pavlović je naravno kao i svaka devojka imala neki cilj u životu, a njen cilj je bio da postane majka. Majka, supruga, domaćica, da živi jedan potpuno normalan život, miran život. Život koji je lišen stresa, koji je lišen drame, koji je lišen problema. Jedan miran, spokojan, dugotrajan život. Koliko god to delovalo čudno, prilično veliki procenat i muškaraca i žena, pogotovo takozvanih normalnih ljudi, ima taj cilj u životu, tu ambiciju. I u tom gradu zaljubila se u svoju prvu, veliku i jedinu ljubav. Ko je bio Aleksandar Pavlović? Aleksandar Pavlović je rođen 1984. godine u Mionici, gde je završio srednju školu. Po završetku srednje škole on se zaposlio u jednom društvenom preduzeću. Marija Pavlović sa 22 godine, ona stupa s njim u brak. Svi koji su znali ovaj skladan par, tvrdili su da oni nisu bili par koji je bio povezivan sa nekim skandalom ili sa nekom aferom. Ona je smatrala da žena treba da bude desna ruka svom suprugu, da mu bude verna, odana. I ona je to u stvari i bila. Ubrzo dobijaju prvo sina, a kasnije dobijaju i ćerkicu. Ta igra sudbine se sastojala u tome da je i on bio dete iz razvedenog braka, međutim, njegova majka se izgleda nije preudala i nije svog sina vaspitala na onaj način koji smo mi, jeli, ovde propagirali, a to je bolji je dobar razvod nego loš brak. Drugim rečima, Aleksandar je tokom svog odrastanja i u razgovorima sa svojom majkom i tako dalje, pogotovo posmatrajući njeno ponašanje i ponašanje svog oca i tako dalje, došao do zaključka sledećeg, a to je ovo meni ne sme da se desi. Razvod nikako. Znači, to ja neću da doživim. Ja to svoje deci neću da uradim. Ja takav šok i takvu nepravdu neću da učinim svoje deci. Moja deca to neće doživjeti od mene. Dosta se tokom svog detinjstva i namučio. Živeći sam sa majkom. Otac mu izgleda nije baš nešto mnogo pomagao u životu. Tako da, kada se zaposlio u toj firmi koja je proizvodila nekakve građevinske izolacione materijale i tako dalje,
njemu je svanulo. I on je lepo funkcionisao u toj firmi. Međutim, ubrzo posle toga on prestaje tamo da radi i posvećuje se molerskom zanatu. Pošto se razumeo dobro i u tu izolaciju i u farbanje i tako dalje, on jednostavno počeo da radi to kao privatnik. Bio je poznat fasader i moler u svom kraju i važio je za dobrog majstora i dobrog čoveka. Već sa nekih 30 godina koliko su imali i Marija i Aleksandar, oni su se finansijski sredili. Znači, on nije bio samo dobar majstor, on je dobro znao i da naplati to svoje majstorsko znanje. I tvrdio je da njegova supruga ne mora da se bavi nikakvim poslom, osim poslovima u domaćinstvu i oko uzgoja dece. Kažu da je za žene idealno zanimanje domaćica. On je smatrao da je majka stub porodice i da ona treba da bude u krugu porodice. Lično smatram da za jedno normalno domaćinstvo ovakav stav je i okej stav. Ona je to prihvatila, Marija je smatrala isto tako da je to dobra priča. Bila je zadovoljna životom sa Aleksandrom. Njihov brak je bio onako uzoran brak. Marija je bila divna žena, vesele prirode, posvećena svojoj deci. Trudila se da tu svoju prirodnu veselost i razdraganost prenese na svoju decu. Deca su u stvari bila njena najveća radost u životu. I ona je smatrala da svaki dan proveden sa decom je u stvari dan koji je uspeo. Marija, kako su deca odrastala i kako je ona počinjala neku priču sa njima, ona se totalno posvetila deci. Ne samo da ih je vodila na izlete, u bioskope i tako to, ona je smatrala da deci treba preneti kompletno znanje u porodici da bi bili što bolji učenici, a kasnije i dobri ljudi. Ta prevelika posvećenost deci, koju je ona smatrala normalnom, a mislim i ja da je to normalno, odrazila se ipak na njen brak. Ona je pomalo zapostavila svog supruga Aleksandra Pavlovića. Molerski posao je naporan posao. On zahteva puno kretanja na terenu i puno rada. On je bio odsutan po ceo dan. To su sezonski poslovi, pogotovo te fasade i tako dalje. Zna se, građevinska sezona je kad je lepo vreme, kad je loše vreme, radi se eventualno unutra. Tako da je jurio za parama. I možemo reći da vrlo često nije imao vremena da razgovara sa svojom ženom. Aleksandar je, radići sa majstorima, slušao viceve, volao da ih prepričava svojoj supruzi Mariji. I kada bi došao uveče i počeo ženi da priča šta se danas desilo, koga je sreo, neka anegdota ili zanimljivost sa posla, ona je to slušala neko vreme, a onda bi prebacila loptu na svom terenu, odnosno na terenu gde su glavna priča igrači bila njihova deca i govorila je o tome da svaka priča u krugu porodice treba da se na kraju svede i završi pričama o deci. Marija izgleda nije baš bila potpuno otvorena prema tom njegovom majstorskom životu, tako kažem. Ona je jednostavno više bila koncentrisana na svoju decu. I tu se Aleksandar malo po malo počeo da osjeća zapostavljeno. Aleksandar je voleo da sluša te priče o svojoj deci, šta su ona danas uradila ili naučila, ali njemu je ipak nedostajala pažnja. Pažnja njegove supruge. Ljudi koji odrastaju sami sa majkom imaju neku vrstu Edipovog kompleksa, jer otac koji se nedovoljno pojavljivao u njihovom životu i nije uspeo da stvori jedno trajno uporište u njihovom psihološkom odrastanju, u tom procesu psihološkog odrastanja, na neki način je i stvorio jednu prazninu
u tom smislu da takvi muškarci imaju problem da uspostave odnos i sa drugim muškarcima, a naravno i sa ženama. Kad kažem odnos, pritom mislim na jedno prijatno druženje. To je jako bitna stvar u životu svakog muškarca, a to je da može da se druži i sa muškarcima i sa ženama. I to ovako, da se druže, da budu prijatelji, drugari, da sede, da pričaju i tako dalje. Jer muškarci dobijaju na neki način potvrdu svoje egzistencije, svog ja, upravo kroz te spoljne uticaje, za razliku od nekih žena, recimo, kojima je sasvim dovoljan krug prijatelja koji je tu u blizini, komšiluk, i njihova porodica. Osnovni sistem psihološki afirmacije jednog normalnog muškarca jeste da mora da postoji nekoliko različitih tipova prijateljstava, druženja, poznanstava, koje upotpunjavaju njegov psihološki profil. Marija nijedan nije volela svog supruga. Ona ga je obožavala, volela ga je. Ali napravila je jednu grešku što često prave mlade žene. Previše se posvetila svojoj deci i ta posvećenost deci je nekako udaljila Mariju od Aleksandra. Kada kod muža i žene dođe do smanjivanja intenziteta komunikacije, onda dolazi do izvesnog nerazumevanja. Muž i žena moraju da se relativno često nalaze, viđaju, komuniciraju, naravno tu mora da bude i onih stvari i tako dalje, to se podrazumeva, ali mora da postoji jedan otvoreni kanal komunikacije. Ako se taj kanal komunikacije zaustavi bilo spoljnim okolnostima ili nečijom psihološkom odlukom, onda polako počinje da se stvara problem. Onda se neko od bračnih drugova osjeća zapostavljenim i neshvaćenim. Aleksandar ne da je shvatio to kao da ga ona ne voli, ali nedostatak pažnje pokušao je da pronađe i dopuni sa nečim sa strane. Odnosno, počeo je da se interesuje za druge žene. I kako to obično biva, kako to samo sudbina zna da namesti, jedna prelepa komšinica, tu iz Mionice, interesovala se za molerske radove i po preporuci dobija Aleksandru broj telefona. Čim ga je pozvala, njemu se sledila krv u venama. Njen glas bio je glas i zov sudbine. Šta se desilo u životu našeg Aleksandra? On je uleto 2014. godine u komunikaciji sa jednom komšinicom, kod koje naravno nešto tu radio, počeo da doživljava jednu vrstu psihološke afirmacije koju nikada nije osetio ni kod svoje majke, ni kod svoje supruge. Bio je to glas prelepe Ane. Ana je zvučala kao anđeo. Pozvala ga je i rekla je: majstore, molim vas dođite kod mene da vidite moj stan i da vidimo šta možemo uraditi od njega. Po dolasku u taj isti stan, Aleksandar je primetio da se radi o prelepoj gazdarici, tek razvedenoj Ani. Ana je bila još uvek onako pod utiskom te stresne situacije samog čina razvoda. Htela je druženje. Ne bilo s kim, nego sa nekim ko je normalan. U tom trenutku Aleksandar je za nju delovao kao neko koga je poslala sudbina. Aleksandar je bio lep čovek, dobar majstor, vrlo prijatan i kulturan. Prava priča koja sledi posle razvoda. Ovaj čovek je za nju bio
pilula za smirenje. Ona je njega umela da sluša. A mladom čoveku, koji možda mnogo toga imao da kaže, kome je možda mnogo toga ležalo na srcu, koji možda nikada nije dobio priliku da se pred nekim iskreno otvori, taj kontakt sa Anom postoji neka vrsta psihoterapije. Mi znamo da je u psihoterapiji jedan od osnovnih problema upravo činjenica da se pacijent zaljubi u svog psihoterapeuta posle nekih 20 sati i da psihoterapeut mora da to na neki način predvidi i predupredi. Da ne bi došlo do smešnih situacija. Zašto? To je jedan psihološki poriv, to je jedan mehanizam. I vrlo često mi, kroz razgovore međusobne i tako dalje, jednim drugima dajemo psihoterapiju. Ljudi toga možda nisu svesni. I ljudima koji su odrasli bez oca ili koji nisu imali blizak kontakt sa ocem, jako je bitna stvar da naiđu na nekog ko će da ih razume. I kada naiđu na takvu osobu koja će da ih razume, oni se vrlo ozbiljno vezuju za tu osobu, a da nisu ni svesni zbog čega se oni vezuju. Ana, koja je bila nekoliko godina mlađa, počela je sa Aleksandrom priču, naravno, o deci, o interesovanjima i tome slično. U jednom trenutku oboje nekako kapiraju da su oni srodne duše i počinje njihovo druženje, koje kasnije prerasta u romansu. Ana je jednostavno umela da sluša. Umela da sluša Aleksandra. Umela da se nasmeje na njegove majstorske viceve. Umela da sluša anegdote iz realnog majstorskog života. Jednostavno, ona se njemu učinila kao osoba koja njega gotivi, kao ličnost. A to je kod muškarca jako bitna stvar. Ana ima ćerkicu. Divnu, lepu ćerkicu. A s obzirom da i Aleksandar ima ćerkicu, oni su pričali, znači, o deci, o iskustvima i zabavišta i tome slično. Aleksandar je nju osvojio na prvi, onako, taj nastup, najviše pričom kako je on zaljubljen u svoju ženu Mariju Pavlović. To je nju fasciniralo. Čovek koji je zaljubljen u svoju ženu, za tek razvedenu ženu, u tom trenutku je delovao kao nebrušeni dijamant. I to je u njenim očima izazvalo onako, a i u srcu, Boga mi, jedan tsunami ljubavi. Koliko god ženama to možda izgledalo čudno, muškarcima je itekako bitno da ih žene vole i kao ličnost. Ne samo kao spoljnog momka koji odlazi, radi, donosi novac, cepa drva i tako dalje, nego i kao ličnost, kao čovek. I možda je on u Ani pronašao srodnu dušu, možda je pronašao osobu koju je jednostavno zavolao kao osobu. Ne samo tako kao žensko, nego i kao osobu. I pomislila je u tom trenutku, Bože, zašto ovaj čovek nije moj muž? Žena koja ima ovakvog čoveka, najverovatnije nema nikakvih problema u životu. I bila je u pravu. Marija Pavlović nije imala apsolutno nikakav problem u životu, dok se prelepa Ana nije pojavila u životu njenog divnog Aleksandra Pavlovića. S druge strane, Marija je bila osoba koja je, iako je imala tek nekih 30-ak godina, ona je već, zbog to svoje dvoje dece, sebe pre svega sagledavala kao majku. Već njena uloga supruge je otišla u drugi plan. S druge strane, Ana, koja se relativno skoro razvela, ostala sa jednim svojim detetom, je sebe doživljavala kao potencijalnu udavaču.
To su dve mnogo različite tačke gledišta. Na jedan način posmatra sebe žena koja je već bezbedno udata i koja uopšte ne razmišlja o tome da se razvodi i ne pomišlja na to da će njen muž da se razvede od nje. A na drugi način sebe posmatra žena, pogotovo raspuštenica, pogotovo sa detetom, koja treba da se ponovo uda. Aleksandar Pavlović je bio čovek koji nije bio spreman za ovakav način života. Aleksandar se našao u jednoj vrlo, vrlo neprijatnoj situaciji da na nekih 150 metara razdaljine ima i ženu koju voli i švalerku koju još više voli. On se pokazao nedoraslim za ovakve izazove. U toj situaciji Aleksandar je počeo da se osjeća sve više i više neprijatno. Ta neprijatnost je polako počela da prerasta u stres. Taj stres, naravno, ako dovoljno dugo traje, počinje da se pretvara u jednu vrstu anksioznosti. Anksioznost je neki put i takozvani neusmereni strah. Strah od budućnosti, strah od svega, strah od nepoznatog. Hteo je da bude veran muž, divan otac i da ima lepu ljubavnicu, a da se to ne zna. U malom mestu kakva je Mionica, to je nemoguća misija. Aleksandar je praktično veoma mlad stupio u brak, upravo zato jer nije želao da njegov život bude jedan veliki broj znakova pitanja, jedan veliki broj nepoznatih, za koje on nije imao tačno rešenje. Njega nisu zanimali takve jednačine. Ova priča se ubrzo čula po celom kraju. Onog momenta kada je u njegov život ušla jedna Ana, to je bio na izgled jedan prijateljski, skoro sestrinski, bratsko-sestrinski odnos. Doduše, postojala tu izvesna intima, ali ona nije bila predominantna. Međutim, Mionica je malo mesto. Ljudi gledaju. Ne samo svoja posla, nego gledaju i tuđe posla. I ne samo što gledaju, ljudi i pričaju. Sada, majstor koji je bio dotad poznat po dobrom radu, počeo je da bude poznat i kao dobar švaler. Naravno, u malom mestu ovakva vest se širi jako brzo. I Marija je čula tamove komšiluka i svojih prijateljica i dobro je razumela poruku. Ta poruka je glasila: ženo, probudi se iz sna. Tvoj muž, Aleksandar, ima ljubavnicu. I on će te ostaviti vrlo brzo. Ona u tom trenutku kapira da njen muž ne farba samo stanove, već farba i nju i njen život. Mi znamo da majstori kada naiđu na jednu zahvalnu mušteriju, vrlo često se, da tako kažem, odomaće kod nje. Počnu da rade, ali to rade vrlo studiozno. Znači, ne dođu pa da sad prekrče stan za 3 dana i tako dalje, nego promalo prešmirgliju zidove, pa onda nanesu podlogu za boju, da se to lepo stegne. Pa onda dolaze, pa isprobavaju razne boje. Jel? Glupa je obična bela boja. Jeste praktično, ali nije interesantno. Pa onda probaju razne boje, pa toniraju farbu i tako dalje. I onda prvo urade jedan zid, sačekaju da se osuše, da vide kako će to sve da izgleda kad se osuši. To mora da se osuši da bi se videlo kako treba. Pa onda pređu na ove ostale zidove, pa onda tu i plafon, pa mora se pomera namešta i tako dalje. Ukratko, posao koji je mogao da se završi za 2 do 3 dana, odužio se na 2 do 3 nedelje, a u nekim slučajima
stan može da se kreči 2 do 3 meseca. Znam slučajeva gde su različiti majstori krečili po 3 godine i tako dalje. Neko od komšija je primetio da aca dolazi da kreči, ali nekako ne nosi taj svoj alat sa sobom, nekako je razoružan. Delo je razoružano, bez onih svojih jarčeva, četaka, kanti, polikolora i tako dalje. A čak nije bio ni u radnom odelu, već bio onako malo i doteran i tako dalje. Mi znamo da ti moleri često su zamazani i tako dalje. I to je nekom bilo sumnjivo. I nažalost, zli jezici su počeli da zbijaju šale. I naravno, to krečenje od 6 meseci je postalo i poslovično u mionici. Brzo će on to kao aca tamo, onaj stan. Marija je to primila k srcu. Marija je počela da gubi na težini. To je vrlo ozbiljno da gubi na težini. Njoj je to zaista zasmetalo. To farbanje je uticalo i na njen apetit. Iz pogoršanog psihičkog razloga ova žena prestaje da jede. Od velike brige ona gubi dosta kilograma i počinje da liči na avet. Što je uvek znak da takvog čoveka ili takvu osobu muče neki veliki problemi. Obično psihološke prirode, što se ispostavilo tačnim. Marija je posle nekih 6 meseci saznala da je naš majstor aca, lutajući majstor pevač, naišao na neku osobu koja je tu njegovu pesmu, njegovu pričicu, njegovu žvaku, sa zahvalnošću umela da prihvati. Marija otkriva svoj problem sestri i doslovce kaže da je vara muž. U nekom trenutku ona je čak na svom Facebook profilu objavila sledeću objavu. Umorila sam se od toga da budem drugi izbor. Ja sam rođena da nekome budem ili sve ili ništa. A pošto sam druga, onda i ne želim da volim takvog čoveka. A kad ga već ne volim, onda neću ni da živim s njim. Ta rečenica je bila sudbonosna. Sve ili ništa je jedna vrlo konačna presuda. Znači, može da bude ili po mome, ili s Bogom zauvek. Svi su u šoku. Oni koji su znali Aleksandra nisu mogli da veruju da je ovaj čovek spreman na preljubu. I upravo ta objava iz Acu Molera postala ozbiljen ukor, javni ukor pred svima. Jer on je sam sebi obećao da se on nikada neće razvesti, da on nikada neće napustiti svoju decu, da nikada neće napustiti svoju ženu, da će uvek ostati u braku, da će njegov brak trajati zauvek. Zauvek to za neke ljude znači do kraja večnosti. Marija je u šoku. Žena koja je smatrala da je suprug, porodica i pre svega deca najbitnija stvar na svetu, ne može da shvati da sada ima u kući za čoveka koga voli nekorisnog i opasnog uljeza. I tako je odlučila. Razvod braka. Nekada bi žena jednostavno mužu oprostila nevesta. Ideologija je bila takva, žensko si ćuti, žensko si trpi, ne burla i čuvaj brak. Zasitit će se on, pa će jednostavno da je napusti, na kraju krajeva, ako ima dovoljno municije za nju, imaće dovoljno i za tebe. Na kraju krajeva, ako ti njegovo neverstvo baš toliko smeta, nađi ti sebi nekog jahača. E i ti malo s vremena na vreme odlutaju tamo neke zelene livade i tako dalje, uživaju u jahanju i tako dalje. Ovaj čovjek je hteo da ima vernu suprugu koja ga neće ostaviti
i što je apsurd, vernu ljubavnicu koja ga neće varati. A u malom mestu, kakva je Mionica, to je nemoguća misija. To je nemoguća misija i u Holivudu, a kamoli u Mionici ispod Divčibara. Problem Aleksandra Pavlovića je bio taj što on nije želeo da ostavi svoju suprugu, ali nije mogao ni da ostavi svoju ljubavnicu. Zašto? Zato što je u svojoj ljubavnici našao srodnu dušu, a u svojoj ženi je našao oličenje jednog obećanja koje je on samom sebi dao. I ta predominantna ideja, brak po svaku cenu, pa čak i po cenu života, u nekom trenutku isplivala je iz njegovog nesvesnog i pojavila se u njegovom realnom životu. Ona je spremna da bude i samohrana majka, ali ne i da živi sa prevarantom. Ovakvu izdaju ona nije spremna da prihvati. To, izvini, neće se više ponoviti. Kod nje nije bilo. I za nju nije moglo da se desi da neka žena iz komšiluka bude prva u njenom braku. Ona je smatrala da treba da bude ne prva, nego jedina. Ta predominantna ideja je stvorila kod Aleksandra izvesnu anksioznost, a anksioznost može da se ispoljava između ostalog i u samoubilačkim idejama. Tako da je Aleksandar više puta pretio Mariji da će ubiti i nju i sebe. I Marija ga je shvatila ozbiljno. Marija je insistirala na razvodu i nije htela uopšte da prihvati nikakve molbe od strane Aleksandra u smislu hajde da se pomirimo radi dece. Jer ona je znala dobro kroz šta je sve prolazila njena majka. Ona se poverila svojoj sestri Jeleni, a sestra Jelena nije bila lenja, nego pozvala policiju i obavestila o tome da se sprema nešto neprijatno. Dežurni policajac koji je odlično znao Aleksandra kao dobrog i mirnog čoveka, nije shvatio urgenciju ove prijave. Pretnja smrću, naravno, je krivično delo. On je smatrao da ovaj slučaj ne treba staviti u korpu veri urgent slučajeva. I tu je napravio grešku. Svaka pretnja samoubistvom mora da se, trebalo bi, da se uvede kod nadležnih organa i da se na adekvatan način obradi. Međutim, u ovom slučaju, policajac koji je primio tu prijavu, znajući Aleksandra kao mirnog čoveka koji nije pravio nikakve posebne ekscese, jednostavno je tu prijavu shvatio kao neku vrstu bračne svađe. Bar zato što je bio miran čovek. Policija nije preduzela ništa. Jer u najvećem broju slučajeva te porodične svađe, ucene, pretnje i tako dalje, preko 99,99% se ne ostvaruju. Ubiću sebe pa tebe. Tu, koliko puta sam ja to čuo od raznih žena. Ubiću se na tvome pragu. To su sve gluposti koji naravno bračni drugovi izriču u afektu. Znate, ljudi u braku umeju da izreknu razne reči koje su malo i teške. Umeju da budu malo i dramatični. Da bi podcrtali tu neku svoju tačku gledišta. U naše vreme se dosta često i čuje ta izreka ja ubiću se, ne mogu da spremim taj ispit ili tako dalje. Postalo je malo moderno reći ubiću se. Ranije to nije bilo moderno. Ranije se to nije govorilo. Ranije su ljudi bili normalni i moramo tu rečenicu da izbacimo mladim ljudima iz rečnika, iz upotrebe. I policija je trebala da izađe na lice mesta, da sastavi zapisnik, da eventualno privede Aleksandra, da ga odvedu eventualno i na psihijatrijsku evaluaciju. Zašto? Zato što je pretnja
koju je jasno stavio Aleksandar svojoj ženi, glasila: ako me budeš ostavila i odvela moju decu, ubiću te. Ovakva poruka, ma od kako mirnog čoveka bila izrečena, mora da se shvati krajnje ozbiljno. Pogotovo kada se radi o slučajevima gde je brak na ivici brodoloma. Tog kobnog 24. januara 2015. godine Aleksandar počinje da realizuje svoj pakleni plan. Svojoj majci, koja je živela s njim u domaćinstvu, daje kovertu sa 1000 eura i kaže: majka, neka ti se ovo nađe i neka ti bude pri ruci. Bez puno objašnjenja, ovaj čovek daje 1000 evra, znajući da je ovoj ženi potreban ovaj novac za finale onoga što je on naumio. Rano ujutru, majstor Aca kuva kafu, poranio rano kao i svaki majstor, i skuo kafu i otišao da probudi ženu, odnovi kafu, da popije u krevetu i da se posavetuje sa njom. Njegov plan za taj dan je bio da njih dvoje sednu u kola, da lepo odu u Valjevo i da poglede neki nameštaj. I ona prihvata, kao i svaka žena, misli da je počeo da duva neki lep prolećni vetar. Međutim, nije bilo vreme za tako nešto, spremala se prava zimska oluja. On je hteo da nasamo popriče sa Marijom. On nije hteo da tu budu deca, da zvoni telefon, da se čuje televizor. On je hteo da njih dvoje budu nasamo. Da neke stvari rašiste. Sedaju u njegov automobil i polaze put Valjeva. U stvari, odlaze na njemu već odabrano mesto koje je predvideo za zločin. I oni odlaze za Valjevo i gubi im se svaki trag. Nedostupni su na telefon, ne javljaju se. U početku telefon zvoni, Marija se ne javlja, sestru hvata panika. Ona je nekoliko sati pre toga, kao što smo već rekli, prijavila slučaj policiji. Ona opet zove policiju i alarmira se, potera za ovo dvoje mladih ljudi. Koristeći, znači, tehnologiju baznih stanica, uspevaju da lociraju mobilne signale njihovih telefona, tačno lokacija u metar, i ujutru odlaze na to mesto. Policija na obližnjem drvetu pronalazi Aleksandra Pavlovića kako visi obešen, a odmah nekih 50-ak metara od obešenog tela pronalaze i automobil sa nesrećnom i mrtvom ženom. Odmah se vrši uviđaj, utvrđuje se uzrok smrti i slučaj je bio jasan 1/1. Aleksandar Pavlović je ubio svoju suprugu. Policija radi uviđaj. O ovom slučaju se izveštava tužilaštvo, dom zdravlja, dežurni mrtvozornik i sve po PS-u i po linijama rada. Izveštavaju se i roditelji. Saznaje majka pokojnog Aleksandra, saznaju i roditelji nesrećne Marije. Saznala je cela čaršija. Saznaje i ljubavnica. Komšinica Ana, inače vrlo emotivna osoba, osjećajna, je odreagovala na najgori mogući način. Ona je bila u šoku. Ona je počela sebi da prebacuje smrt bračnih drugova Marije i Aleksandra. Počela sebi da prebacuje
što su dvoje deca ostali, siročad. I ona kao majka je znala vrlo dobro šta to znači za jedno dete. Da ostane bez oba roditelja. I ona više nije mogla da izdrži tu presiju. I pronašla nekakve lekove koje je imala tu u kući. Ispraznila je sve moguće kutije, stavila u šaku i progutala. Završava prvo u hitnoj pomoći, a kasnije i na neuropsihijatriji u Valjevu. Njen život su sačuvali, ali šta je sa njenom psihom? To samo ona zna i njeni lekari. Nisam hteo da zovem i da uznemiravam ovu jadnu ženu, jer lično mislim da je ona najmanje kriva za ovaj događaj. Kompletnu odgovornost za sve svaljujem na Aleksandra Pavlovića i na ono što je on uradio. Upravo pored te njive, na tom putu, oni su kao momak i devojka odlazili u neke noćne ljubavne romanse. I on je odabrao to mesto za završni čin. Naravno, kad su bili nasamo, oni su počeli da razgovaraju. I naravno da su na tapet došle i njihove bračne teme. I naravno da je majstor Aca počeo da moli za oproštaj. Hteo da malo, što kaže naš narod, prepegla stvari, da izvadi fleke, da to što je zabrljao na neki način, jeli, ispravi, da se u njegov brak sa Marijom vrati mir. Ona osnovna vrednost koja se u braku podrazumeva, a to je spokojstvo. Video je on da je Marija izgubila na težini, da je Mariji teško pala njegova prevara. Proradila je kod njega i savest. I on je počeo da moli Mariju da mu oprosti. Kaže, Marija, da li si ti stvarno odlučila da se razvedeš od mene? I ona kaže, da, to što smo krenuli u kupovinu nameštaja ne znači da ja odustajem od razvoda. Marija je verovatno mislila da on nije dovoljno ozbiljan. Marija je verovatno mislila da njihova situacija nije dovoljno ozbiljna. I Marija je njemu rekla da je ona davno shvatila, još kao devojčica, posmatrajući svoju majku, posmatrajući njen brak, da je ona shvatila da brak ne mora da bude zauvek i da se brak može i razvesti. Ako ide, ide, ako ne ide, razvod. Majstor Aca Moler je skrenuo sa glavnog puta, sišao na seoski drum i tu su oni u kolima počeli da se raspravljaju. Skreću i umesto poljupca on je davi. I sve dok je nesrećna žena pružala znake života, on je bio sve jači, jači i uporniji. I on je pustio, ali tek onda kad je bilo kasno. Sasvim, sasvim kasno. Marija je prestala da diše. Onog trenutka kada nesrećna žena prestaje da daje znake života, on postaje svestan onoga šta je uradio. A uradio je ono i što je hteo. Ubio je nesrećnu Mariju. I on satima sedi u kolima s njom i pored njenog mrtvog tela plače i moli za oproštaj. Ovaj Juda Iskariotski od čoveka traži oprost i od Boga i od svoje familije i od mrtve žene. A ponajviše od dece, koju je ostavio bez voljene majke. Onda je majstor Aca uzeo parče papira i napisao
oprošteno pismo. U kome samo traži da mu deca oproste ono što je uradio i što će tek uraditi. Navodi u svom oproštenom pismu da je molio Mariju da mu oprosti, da Marija nije mogla da mu oprosti, da on osjeća da je on kriv, da on osjeća da više sa tom krivicom ne može da živi, osjetio da njegov život više nema smisla. Jednom rečju, on je ušao u tako jaku depresiju, da se može reći slobodno da se radi o jednom osobitom slučaju psihoze. On je napisao da je ovo uradio zato što nije mogao da izdrži pritisak života sa dve žene. Pa zašto si, Aleksandre, ulazio u takvu priču, u ljubavni trokut, ako nisi bio spreman da imaš ljubavnicu i da isplivaš iz takvog života? On je morao da se obračuna sa tim neoprostom na takav način što je nju zadavio. Ali nije mogao da dalje živi sa tim pritiskom i mora da se obračuna i sa samim sobom. I upravo se to sada i dešava. Posle oproštajnog pisma uzima pripremljeno uže, odlazi na obližnju vrbu i izvršava čin samoubistva vešanjem. I stavlja još jedan žig i teret u životu svoje dece. Pored oca, majko ubice, imaju i oca samoubicu vešanjem. Sram te bilo, Aleksandre Pavloviću. Neko će možda reći da je ovde zatajila policija. Ali nije to baš tako. U ovom slučaju je jedno samo sigurno. Zatajio je Aleksandar Pavlović u svakom pogledu. Jer kad se radi o ljudima iz iste porodice, nekad je policija nemoćna. Zato što ovakvi slučajevi znaju nekada da budu vrlo intrigantni i škakljivi. Jeste bilo, nije bilo i tome slično. Ovaj čovek i takvi ljudi ne mogu biti pouzdani prijatelji. Onog trenutka kada je ona njemu saopštila šta želi da uradi od braka, on je za nju neprijatelj numero uno. I tu nema rezervnog načina. I ne može biti, možda će on biti dobar otac i dobar prijatelj meni u životu. Ovakva igra završava se obično i nažalost upravo na ovaj način. A to je i napisao u svom oproštajnom pismu. Napisao je: ja sam kriv za sve. I to je jedina istina koju je Aleksandar mogao da kaže, sve ostalo je obmana i laž. Niko ti nije oprostio, Aleksandre. Ponajmanje ne tvoja deca. Sram te bilo i žao mi je što nećeš počivati u miru. Tvoja duša goreće u paklu za uvek. Jer si unesrećio svoju decu, jer si ubio svoju ženu koja ih je rodila. Sram te bilo. Ako osetite da vam nešto nije u redu u glavi, idite na vreme i kod psihologa i psihijatra. Ako imate pare da platite, platite to. Sve je to mnogo jeftinije nego plaćati advokate, sediti u zatvoru po 20-30 godina ili visiti sa drveta. Verujte, i mozak je organ. I mozak može da se zamori. I mozak treba da se odmori. I mozgu je potrebna pomoć. Nažalost, Marija i Aleksandar su sahranjeni u istom grobu. Trebalo je da Aleksandar bude sahranjen nekom drugom mestu, jer mi znamo da se samoubistvo smatra za najozbiljniji zločin. Ali po dozvoli sestre Jelene, Marija i Aleksandar su sahranjeni u istom grobu. A majka Valentina to nije mogla da shvati. Ne možemo ni mi da shvatimo.
mi smatramo da ubijeni i ubica, makar u grobu, treba da budu razdvojeni. I na kraju, ostalo je upravo onako kako je Aleksandar želeo. Marija i on su ostali u braku i taj njihov brak trajeće do kraja večnosti. Ova emisija je edukativnog karaktera i nema za cilj vređanje bilo koga po verskoj i rasnoj osnovi. Autori zadržavaju pravo da postupaju u skladu sa članom 82 iz Zakona o javnom informisanju i medijima. Svi osumnjičeni imaju pravo na prezumpciju nevinosti dok se ne dokaže njihova krivica pred zakonom.